Uzgajanje koza predstavlja potencijalno unosan posao za mlade uzgajivače koji su spremni posvetiti se ovoj grani stočarstva. Ukoliko prihvate preporuke stručnjaka, odaberu odgovarajuću rasu za svoje područje, te prate savete iskusnih lica u vezi nege i ishrane, gajenje koza može pružiti značajan ekonomski uspeh. Među onima koji su se posljednjih godina posvetili kozarstvu je Dušan Rakić iz Iđoša. Pa, otprilike 2017. godine razmišljao sam čim mogu da se bavim. Jednostavno nisam sebe video kao osobu koja može da zarobljena u firmi i jednostavno, ajde rekao da probam nešto svoje, rizikuješ pa probaš. I istraživao i naletim na kozi. Postalo mi je zanimljivo, tako da sam već 2018. godine kupio svoje prvo stada u 35 komada i tako sam počeo. Stvar, to su bili jarići, ne koze, tako sam i počeo. Evo sad smo na nekih 75 komada i mislim da ćemo nastaviti jedno 100-150, vidit ćemo. Je li ima poljoprivredne tradicije u porodici? Ne, što najzanimljivije niko od mojih se nije bavio. Roditelji, oni su za firmu i to je to. Mene je uvijek nešto vuklo da imam nešto svoje. Tako da, eto. Kako je biti mladi poljoprivrednik u zemlji Srbije? Teško. Mislim, lepo. Mislim, kad nešto želiš, onda se to, da kažeš, drugačije, ali jako je teško. Mislim, pogotovo što ja uzimam zemlju u zakup od grada Kikinde i jako malo zemlje ima, a nemam ništa svoje zemlje, onda moram da kupujem više hrane. Evo vidimo, a i sam si pomenuo, Alpina jeste izbor. Zašto se naši poljoprivrednici, uzgajivači koza uglavnom odlučuju za ovu? Pa pretežno zbog mleka. One su dosta mlečne i najviše zbog mleka, a plus mogu dobiti subvencije od države za to. Kako sada stojite sa subvencijama? Pa za sad, da kažemo, isplaćuju nam godinu za godinom. Nisu redovne, ali bit će bolje valjde. A koliko je subvencija po jednoj kozi? Za prošlu godinu je bilo 7.000 po komadu. Sad nešto se kaže da će ove godine biti 10.000. Nadamo se, vidit ćemo. Znači u svakom slučaju? Pa naravno, mislim, svaka pomoć je dobrodošla, jer ovo je jako skup posao, da kažem. Poslednje decenije kozarstvo u Srbiji je u punom uzletu. Svaki dan se javlja po neki novi kozar. Potražnja za kozama je velika, posebno za kvalitetnim priplodnim grlima. I Dušan je spreman da usvaja nova znanja, da prati trendove u ovoj grani poljoprivrede. Trudi se da mleko bude što bolje kvaliteta, a za sada je zadovoljan i plasmanom. Mleko plasira mlekari Capredije. S njima sam stvarno jako zadovoljan, evo već ovo je 3. godina da sarađujemo. Jedini koji su do sad ispoštovali svaki dogovor što se tiče plaćanja. Po meni, iskreno moje mišljenje je da je najbolje da koza bude na paši. Za jaslam ona dobije gotovu detaljnu koja je i prskana i mislim sve i svašta i ona kad stoji omlati se lišća. Ovo kad koza sama uzme slivade šta hoće, to je mnogo bolje. Jel uspevate da ih izvedete na pašu? Pa, u većini slučajeva da. Zavisi od vremena. Ako je malo kišovito, onda ništa. Znači, mora da bude suvo, a ne smije da bude nijako toplo. Na sreću, ovde zaista u okolini imate lepih pašnjaka. Pa da. I zato sam se najviše odlučio za koze. Imam pašnjake i uzmem u zakup i onda, eto. Sad ono što me takođe zanima, kako ste zadovoljni otkupnom cenom mleka, uopšte, ne mislim sad na mlekaru sa kojom vi sarađujete, nego da li imaju podsticaj proizvođači mleka kozijeg da se bave ovim poslom? Pa sad stvarno sa prethodnim mlekarama s kojima sam sarađivao nije bilo tih podsticaja. Sa ovom sam stvarno zadovoljan što je redovno se plaća, tako da uvek imaš sigurnost neku da nastaviš da radiš. Iskreno, podsticaj neke drugačije vrste mlekara nisam tražio, mada ako bude prilike što da ne iskoristio bi da proširim stado. Litra kozijeg mleka je 65 dinara, a kravlje je svega 5 dinara jeftinije. Nije to dovoljno dobra računica uzimajući u obzir period muže kod koza. Sir proizvodi samo za lične potrebe, a cilj je da od trenutno 70 koza dođe do 150 i sa tim brojem grla mogao bi da živi od kozarstva. Pokušat će da koristi i lokalne mere podrške, kao i državne, pokrajinske. Na dobrom je putu,
Ne manjka mu volje i vrednoće i verujemo da će kroz ovaj izuzetno rentabilan posao doći do prihoda od kojih lepo može da se živi.